ja sam stvarno puno puta pričala o tome da je zatvoren autoput u Skoplju bio. Mislim, ovde sigurno svi znaju da je spot sniman ovde, ali to je bilo ono intrigantno, gde ste to zatvorili autoput? Ja kažem, pa u Makedoniji. Izjavi дека тој спот го направи за инет на медиумите. Neku ruku da, nije to samo bio inat za medije, to je onako bio moj bunt jer sam se pojavila sa nekom drugom idejom kao jedna normalna devojka sa normalnim spotovima i to čak nije ni moj prvi spot, jer moj prvi spot je normalan i njega se ne sjeća niko. I onda sam rekla, ok, znači nećete ovako da se igramo, tražite od mene nešto intrigantno. Na moje promociji ste pisali samo glupostima o bubuljici na leđima, o puknutim čarapama, o ne znam, prekrštenim prstima na nogama i ne znam te nije šta. Rekao, ok, estrada izgleda funkcioniše malo drugačije. I to je bio neki moj odgovor na samom početku, ali sam bila svesna da ću morati to da opravdam. I da je to mač sa dve oštrice. Trebalo je mnogo hrabrosti za to i ludosti.